Pozdrav youtuberi, evo druge epizode odgovori na pitanje. Odgovori na pitanja, evo ga prvo pitanje na koje ja ovim klipovima koje snimam odgovori na pitanja, pa numerisani 1, 2, 3, ću ići nekim redom, da kažem, kad se nakupe pitanja za video, ja ću snimiti. I to odgovaram na pitanja za koja smatram da su eto bitna i za koja na neka sam možda odgovorio i pismeno tamo kucao poruku, ali evo i ovako da, znači ovo koga zanimaju drugi neki ovdje komentari mogu da uđu da čitaju, ja ću čitati samo pitanja. Znači Saša R. kaže, da li je dozvoljeno da supružnici putuju zajedno nakon spajanja porodice? Hvala na odgovoru, pozdrav. Ne razumem, nakon spajanja porodice da putuju zajedno. U kamionu, verovatno si to mislio, Saša. Pa pazi ovako, u kamionu može supruga da bude i pre spajanja porodice, koliko ja znam. Bitno je da ima neko osiguranje putno i to je to. Dokumenta svoja sa sobom i može da putuje. I pre spajanja porodice, a posle spajanja porodice pogotovo. To je što ja znam, znači možda grešim, ali to je moje nešto. Što sam ja čuo iz priča i pretpostavljam da je tako. Da vidimo dalje. Made in Jugoslavia kaže, snimi video šta kad se zaglaviš negdje ili ne možeš da nađeš adresu. Pa ovako, Made in Jugoslavia, ne moram da snimam video baš o tome konkretno. Nema toliko baš da se priča za neki video u par minuta, možda se kaže u par rečenica. Jedno je zaglaviti se negdje, a drugo je ne naći adresu. To su dve različite stvari, ali dobro, ovo pitanje može da se kaže da su i dva pitanja. Nije ništa pogrešno što je tako postavljeno pitanje, nego samo kažem. Znači, nalaženje adrese. Ja konkretno adresa koju dobijem u poruci gdje treba da idem ili mi je adresa za isporuku u CMR-u. Pogledam prvo dobro CMR, to je bitno. Početnici, obratite pažnju, u CMR-u imate u onim rubrikama pod broj 1 pošiljalac, pod broj 2 primalac, pod broj 3 ide adresa za isporuku, znači primalac 2, primalac ili ti naručioc, a pod broj 3 može da bude druga adresa nego što je broj 2. Naručila je firma, zove se, lupam sad, ne znam, firma je naručila nešto, oni imaju glavno sedište na jednoj adresi, a magacin je na drugoj. I onda će pisati u rubrici broj 3 će pisati adresa za isporuku drugačija nego na dvojici. Zato pogledajte dobro i dvojku i trojku. CMR-ovi ne izgledaju svi isto, to je isto bitno, negdje ih štampaju u nekoj svojoj formi firme koje šalju robu, tako da to kad pogledaš na prvi pogled i ne liči na CMR, iskreno rečeno. To mu je to što se tiče CMR-a, znači i adrese. Adresu ja, ako otprilike znam gdje je, ako sam već bio, onda nije problem. Ali ako nisam bio, ja adresu kucam u navigaciju, navigacija učita, ja pogledam gdje je. Ako mi je nešto sumnjivo, proverim na Google-u. I ako mi nije sumnjivo, ja to kucam firmu u Google, da vidim da li postoji na Google-u, tamo registrovana, to jest prijavljena na Google-u. Ako je i tamo nađem i vidim da se to poklapa, to je to, nema šta više. Nekad u Italiji uglavnom naziv firme kucate, nema je.
nije registrovana na Google, eto, tako nekako možda se kaže. Onda kucam samo ulicu, broj, mesto. U Italiji možda se desi, na primjer, razlikuju se, ne znam, mesta za jedno slovo. Ili se razlikuju naziv ulice za jedno slovo. To isto treba se obrati pažnje. A negde ako se zaglaviš, pa šta možeš? Možeš da pokušaš da se odglaviš. To je. Znači, negde ako si se zavuku u neku ulicu gde ne možeš da se okreneš, moraš u rikvrt. Znači, kako si ušao, tako i izađi. Jeste malo nezgodno izaći negde se uđe u napred vožnjom lakše mnogo nego posle u rikvrt. Jer šleper je malo nezgodan po tom pitanju, zbog tog savijanja, lomljenja, ali poslednja varijanta i rešenje, solucija je helikopter, ali to ne daj Bože nikome. Znači, ima, čuo sam priče i bilo je slučajeva da zaglave, da odu, na primjer, promaše put, pa odu negde u neka brda, pa voze, misle to je taj put, ali ispostavi se da nije. Kad dođu, voze kilometrima i kilometrima i dođe čovjek na, znam priču, konkretno znam i ko, ali nebitno, neću da imenujem čoveka, nije dešava se, svi grešimo, nije to namerno uradio, niti je glup, niti je neiskusan, ali eto. Vozio, put sve uži i uži, krivine i na kraju na jednoj krivini ne može da se prođe. Seče prikolica, jedna strana ide, gazi tamo uz bankinu beton, seče gumu, druga strana ćošak, na primjer, prikolice gađa u stene neke i nema ni napred ni nazad. Dolazio mu je onaj brdski kamiončić, onaj što ima četiri vuče, da mu povuče prikolicu u stranu, da je zanese, da bi on mogao da prođe. I onda se gore negde dalje okrenuo i krenuo nazad. Dešava se i to. Ajmo dalje. Šta radiš kad ti izbaci tahograf plus 30? Zoran Obradović. Izvini, Zorane, ne razumem pitanje. Šta kad izbaci tahograf plus 30? Dragan Stanović, zanima me navigacija. Dejan Petrović, može ime navigacija. Biće navigacija za par dana. Obećao sam odavno, ali nikako da stignem da odradim taj video i da vidim kako, na koji način da vam dostavim taj APK file. Moj kolega iz GSP-a, Mile Grujić, interesuje njega navigacija. Kaže, to što ti se pali greška za sijalicu, a sve rade, može da bude da je neki drugi kvar u pitanju, jer inženjeri znaju da spoje neke senzore, a može da bude i sam kontakt senzora, da bi te upozorili da nešto ne valja. Meni se na manu palio kvar na motoru, a kad sam ga prikačio na dijagnostiku, ispalo je da je u pitanju nivo rashladne tečnosti. A ja šta? Eto, informacija jedna. Jesi li kupio neki auto? Jesam, kupio sam neki auto. Opel Zafiru, eto. Vatrenac. Ima manov znak. Slika. Konačno i ti da se voziš u pravom kamionu. Kako se snalaziš sa jezicima kada te zaustavlja policija ili kada predaješ papire na utovaru i istovaru, s obzirom da radiš Slovenija, Nemačka, Italija i ostale? Pa jezici, engleski, ko zna, pošto ja dosta dobro govorim engleski, ko ne zna, onda u Nemačkoj nemački, u Italiji italijanski. Sad, koliko znam, ja znam. Nekako se sporazumemo. Policija me do sad, da kucnem u drvo, sreća moja da su me dva put samo zaustavljali. U Austriji oba puta.
govore dosta dobro engleski, tako da eto, i tu je engleski presudan. Bratori, još jedno pitanje, dobro, dole mu je ovo bio komentar. Koji i kako koristiš internet u špedici kroz sve te zemlje? Pa ako možeš nešto oko toga malo da objasniš, sve najbolje. Internet kroz sve zemlje, znači imam EU broj slovenački, to je paket koji ima internet za roamingu u Evropskoj uniji. Jer to je neka vrsta roaminga, nije klasični roaming, jer on, Evropska unija ima, oni imaju države Evropske unije, imaju sporazum između sebe i onda ovaj nije to klasičan roaming kao, ne znam, iz Srbije odete u Bosnu sa srpskom karticom ili iz Bosne u Srbiju, Crnu Goru, pa vas deru tamo ovi njihovi provajderi. Ovdje je to drugačije rešeno. Znači, paketi su onako dosta povoljni, mnogo povoljniji u Sloveniji nego u Srbiji. Ja, na primjer, 20 eura plaćam paket na kom imam besplatne razgovore sa Evropskom unijom, imam 15 gigabajta interneta bilo gde u Evropi, Slovenija i ostale države Evropske unije, tako za 20 evra to je dosta, dosta dobro. E sad, brzina interneta zavisi od toga gde ste, ne znam, u Nemačkoj meni od svih država u kojima sam bio, najlošije mi radi internet u Nemačkoj i u Češkoj. U Češkoj je katastrofa internet. Spori je, sačuvaj Bože. Ne možeš da pričaš na Viber, možeš kucaš poruke, šalješ, ali da pričaš na Viber nema šanse. Nemačka može, ali se gubi često u vožnji, šteka, izgubi kao signal. Zna i veza da se prekine, ova standardna, preko broja telefona kad se priča. Tako da, sve u svemu dobro je, može da se posluži sa tim svim uslugama njihovim. Bratori pita još i kako se sprema zimi pored kamiona kad je sneg, kako se u tim slučajima može snaći. Pa tu sam ti pisao odgovor, ali evo da kažem. Sprema se u šlepi ako ima mesta, ako nije mnogo hladno, ako je veliki minus, onda u kabini, brate mili. Spremaš nešto što neće mnogo da zadimi unutra, ne možeš da pržiš sad meso, ne znam, pomfrit. Možda ispržiš jaja, to je na brzaka, izluftira se kabina. Šta da radimo? Ne možemo, jedemo suvu hranu cele zime. Skuva se supa, to je bar najmanji problem, supa iz kese. I tako. Ova gotova jela se podgreju, samo i jedu. Voće, povrće, salate. Ja meni najviše paše da kupim salatu u tegli. Može da stoji, ne moram da je pojedem celu odmah. Kad kupiš svežu salatu, to ne može dugo da stoji, nema da je držiš u kabini. Dugo. Može da stoji 2-3 dana, ali sveža salata neka, bilo koja, ajde. Ajde, dobro, paradajz možda staviš u frižider, možda staviš i krastavce u frižider ako imaš mesta, ako imaš veći frižider. Ako... Sve zavisi od toga koje voće ili povrće u pitanju. Zna se šta može dugo da stoji, šta ne može. Kaže, Panter kaže, dobro je kada se sporazumeš sa njima, koliko znaš nemački jezik. Sporazumem se, malo pre sam rekao, na engleskom, nemački malo znam. Malo više nego talijanski. Evo, moram da pomenem. Baba šoferčina Volvo. Prijatno, ali nema dobrog ručka bez janjeta i bureka. Pa dobro, u pravu si. Nema, ali preskočio si nešto, a ćevapi, roštilj, može i to umjesto janjeta. Ili kao salata uz janje, što
A, šta mislite? Dalje idemo. Milutin Mitrović. Mirović, pardon. Milutin Mirović. Zdravo, zemljače. Radim u Italiji, Mantova već 23 godine, od kojih 15 kao šofer. Rodom sam iz Bača u Vojvodini, moram da kupim jedan navigator za kamion, treba mi nešto dobro od navigacije. Možeš da mi pomogneš oko izbora šta da kupim. Ja sam upisao odgovore ovde, dao sam mu i link, ovde imate i koga još zanima. Zdravo i tebi Zemo, zavisi šta ti treba, kakva navigacija i koliko para si spreman da daš za istu. Jel samo za Italiju ili voziš međunarodnu? Kaže Zemo, ja vozim samo ovde po severu Italije, interesuje me dobra navigacija za kamion, ako i košta malo više nije problem. Veliki pozdrav za Milutina iz Mantove, ćao Zemo, sve najbolje ti želim. Ja sam odgovorio, pa ne znam šta bi ti rekao, navigacije dođu samo kao pomoć, pogotovo u Italiji. Nijedna nije idealna jer ja u kamionu imam Garmina firminog, a pomažem se autonavigacijom Navigon i Google mapama. E sad mogu ti poslati fajl za instalaciju Navigona, instalira se u Android telefon i tablet, skineš mape i podesiš i to je to. Što se tiče kamionskih navigacija, ima u Novom Sadu tip koji prodaje dobre, a možeš ga pronaći na Facebooku link. Da, taj iz Novog Sada prodaje navigacije ove Prestigio i Blueberry. I ja mislim da nisam skoro gledao na Facebooku tamo njegovu stranicu. Mislim da je nešto još novo nabavio. Eto, to je što se tiče navigacija. Idemo dalje. Branislav Kovačević pita, da li je moguće da se desi da pošalju kamion na taj utovar u zimskim uslovima? Aha, ovo je ovaj video što sam ga nazvao za malo da me helikopter izvlači. Pa nije za malo. Pa moguće je da pošalju tu ako se čisti. To nije nemoguće. Šalju na mnogo gora mesta. Ja znam mnoge koji su znali, dešavalo se da zaglave, da ne mogu da izađu. Ja sam išao prošlu zimu po nekim selima u Austriji gore. Bio sam natovaren, pa sam imao tri istovara i onda posle prvog istovara lakši kamion, nedovoljno opterećen pogon i proklizava, ne može se voziti. Jedan uspon onako dugačak nekih 50-ak 100 metara i došao do pola i nema dalje. Veje sneg, ja ne mogu da mrdnem i onda sam stavio lance. Ima na onom snimku jednom. Gde su oni zaglavili u krivini, ja sam stavio lance i došao do te krivine, gde su oni zaglavili, a oni su tu isto stavljali lance. Ja nisam mogao da prođem, čekao njih da stave lance, da se sklone, da bi mogu ja da prođem. I pita me Branislav Kovačević, gde voziš tu vodu? Tu vodu sam vozio, koliko se ja sećam, u Austriju. Da, u Austriju. Eto, društvo, to su bili odgovori na neka pitanja tu. Ako sam neko bitno pitanje preskočio, podsjetite me, molim vas, da ne bude sutra da sam nekog izignorisao i to. Znači, kao što sam rekao, odgovarao sam na pitanja koja su po meni, eto, pitanja na mestu i bitna da se da odgovor. Eto, toliko u ovom videu, video broj 2, odgovori na pitanja. Pozdrav i ćao!